Реално ја думе, ле, маги се пија сајна бонус, ја дота досикати. Кита то, прото пиге ка мено. Вале, ре, карпузија, ре, кита псевтиле се, китак сте доре. Ена карпузире. Китак сте до псевтиле се, ре. Китак сте доре. Китак сте лиго е до, бонус. Κοιτάξτε εδώ τι ψευτίλες είναι μόνο, 4,5 ευρώ μπόνους, καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνετε τι ψευτίλες είναι. Ντροπή. Tipo, tá.